Onima će ja to kažem, stižu kamioni. a ja ga pitam to su moji ili tvoji. Ja me se na fon pita ko je ovo, koliko sam naduva kao narkobot. Narkobot, utralo ne štekamo kudru u pantalone. Izašli smo odmah ispred zgrade da predamo robu i odemo odavde. Znači ja to kažem, Evo pandura, čim smo ih vidjeli odmah pala štura. Kada smo se razbešali mi smo bili zajedno, odvojili smo se i tada sam ja najedno uvatio me govnar, neki slepac. Jebe mu matera, ne sam izboreta. Pripali mi glavicu u maricu, uzeli mi kudru i vodili u stanicu. Padur me tukao, sve sa lopatom. usput je pitao belači ato, a ja mu kažem Ne znam pato, a on me udario jako joj. od leđa. Druga od temelja mali, jedan, tri, jedan, uvaga. Košta burja, Pa jedan, tri, jedan, uvaga. jedan, tri, Uvaga. košta burja. Pa jedan, tri, jedan, uvaga. Uspeo sam ja, jedva da pobegnem, ali nisam znao da će karma da me sretne. Ispred moje kuće, dve škode vruće, našli su mi robu i moje papuče. Bili su mi dragi, lijepe moje mate, moguće da drutovi nemaju karate, pa sam pozvao ove ljude, posle ga je nada. Zašto se ne javlja, pitanje je sada. Iskreno se nadam da nije ko svako I da nas nije pridat pukao, tako lako. Možda sam ja mogo jedino da se predam, ali nisam calan, pa sam odlučio da begam. Ubego sam preko pravo uvijen, da se brškam negde u najlepšem bazenu kao kurac. Saznali ovi iz Interpola, izgleda da ipak mora Crna Gora. Bio sam ja, 2 godine na suđenju, od ovog zajebavanja totalno poludeću. Pitao me sudija, Čija je roba? pošto je moja mora da je dobra. Kuj čemu kome ako neće svoj svome. Kao ona svelja. Hvala mu na tome, Hvala mu. pa veljo brate, jebak ću ti mater. Kada ja izađem ima da te zatrem. Jedan, tri, jedan, uvaga. Košta burja. Pa jedan, tri, jedan, uvaga. Jedan, tri, jedan, Uvaga. košta burja. Pa jedan, tri, jedan, uvaga. Tako vam